Zbog velike tragedije koja je zadesila našu zemlju, televizija se prilagodila program Danima žalosti. Eurosong se neće emitovati na prvom kanalu javnog servisa, a prekinuti i prenosi Šimanovca, gde u Beloj kući borave učesnici reality zadruga. Kao što smo već pisali, procurio je razgovor u kome saznajemo da je Marija Kulić napustila Belu kuću, da je sa porodicom u Nišu. Pink je saopštio da će prenos iz realitija odložiti i ove nedelje, nakon čega se na društvenim mrežama osvanuli snimci iz Bele kuće na kojima se čuju učesnici zadruge kako govore. Čekamo da vide šta će da kažu. Možda idemo kući, rekla je Milica Veselinović, dok je Ana Spasojević izjavila da je Mića rekao da krenu da se pakuju jer izlaze.